Prvo i osnovno volja. Volja srce da bi čorba bila dobra. Jer kažu, dobra muzika. Dobra muzika, jer kažu da ako si baksuz, riblja čorba nije nikakva. A drugo, što više vrsta ribe, to bolja čorba. Znači to stolovik, šaran, som, muj, deverika, obavezno. Drugo, šta da ti kažem? Kuva se jedno 2-3 sata i onda je sve ovo. I ljuta? I ljuta, da. Mora bude ljuta. Ljuta, kisela i tako ga izgleda. I da bude bistra. Kad će bude gotovo? U 12 sata možda dođe da probam. Hoću.